To je postupak koji traje i koji trudimo se da ga intenziviramo. Znači, svi oni zahtevi koji su kod nas, i svi predmeti kojima je potpuna dokumentacija se rade, tamo gde ima nedostataka u dokumentaciji šalju se pozivi da ljudi dostavljaju. Moram da pohvalim naše sugrađane. Poslednjih godinu dana je bilo problema zbog virusa i zbog korone. Mi smo morali da smanjimo, da tako kažem, prijem stranaka, ali se trudimo da to ne utiče i na nas i na njih, i stvarno ljudi i po pozivu i kada bude dolaze i vrlo korektno postupaju i prilikom donošenja dokumentacije, a i prilikom preuzimanja Kakva je tu ovih igra rešenja. brojki? Uvid kakav je, koliko je legalizovano, uvid koliko je nelegalizovano, raste li taj broj Pa gledajte, brojke su u ovom relativno? slučaju i relativna i varljiva kategorija. Da. Obzirom da mi stalno i u izveštajima naglašavamo da je od 2003. godine do sada podnet veliki broj zahteva, međutim, prilikom obrade predmeta se vidi da negde imamo i podnete zahteve i doneta rešenja o rušenju. Znači, bukvalno su se duplirali predmeti. Ali ono što mogu da kažem je negde između 18 i 20% je već urađeno u tom delu. To će nekome Sećam se, zvučiti cifre su bile malo, to zabrinjavajuće. jeste, to će nekome To je bilo zvučiti preko... malo, ali stvarno ima tu dosta posla. I sami znate iz ranijih razgovora da su to objekti gde su podneti samo običan zahtev bez ikakve dokumentacije. Da je negde priložena dokumentacija, odnosno da negde imamo geodetskog snimka, negde nemamo, onaj izveštaj o zatečenom stanju, izveštaj o stanju objekta je obavezan. Tako da, kažem, tu i dobro je što ste postavili to pitanje, da opet, kažem, naši Podsjetimo sugrađani ljude. koji su u postupku, da razumem da je to finansijski izdatak, i da treba platiti i geometra, da treba platiti Što je i najskuplje? licenciranog inženjera koji će uraditi taj projekat, ali opet kažem da generalno imaju u vidu da je taksa od 5.000 dinara za ozakonjenje objekta nešto što je minimalno. Da. Samo me podsjetite, sećam se, ja sam sa vašim prethodnikom razgovarao. Tu su bile neke cifre, 4-5 hiljada, ili ne, tih nelegalizovanih Da, rani. cifre su velike, znači, ali kažem, dobro je da mi imamo te cifre i da znamo i sad koliko će taj postupak da traje. Nadamo se da ćemo ga što više ubrzati, ali je cilj da stvarno ove objekte koje imamo legalizujemo, ali kažem, treba ponoviti, treba istaći da oni objekti koje je neko gradio nakon novembra 2016. i izlaska zakona o ozakonjenju ne mogu da budu legalizovani, obzirom da su oni građeni nakon donošenja Da. zakona. I opet apelujem na sve naše sugrađane da pre bilo kakvih radova stvarno pribave potrebno odobrenje i dokumentaciju, jer u ovim predmetima koje smo obrađivali, koje obrađujemo, imamo puno problema. Znači, Da. objekti se i idu i u susedne parcele, ima problema i izuzeća i javnih površina i privatnih parcela, pa je to i dugotrajan i I skupocen katastar je veliki problem, još i uvek ne rešen skroz. i i dugotrajan i skupocen Da. postupak. Ako vi samo sa par kvadrata uđete u tuđu parcelu, otvarate Da. veliku priču. Čisto servisno, gde oni dolaze ovde, kod vas u Dom kulture ili tamo Znači, u gradskoj upravi? sve ono za one postupke koji su u toku, uglavnom se ovde dolazi. Znači, tu smo mi organizovali tako da naši radnici primaju stranke i u hodniku, tako da napravili smo i Da. nešto malo improvizovali, da eto Da budete taj dostupni. kontakt, da budemo dostupni, a da opet taj kontakt smanjimo.